O neprofesionalnom radu institucija i dela medija, posebno u situacijama u kojima bi njihov rad trebalo da bude neupitan i pravovremen, Milica Babić razgovara sa advokatom Rodoljubom Šabićem, članom Saveta za štampu i bivšim poverenikom za informacije od javnog značaja. Milica, izvoli. Tako je, Branko. Dakle, umesto da informišu i da obrazuju, što je njihova osnovna uloga, deo medija u Srbiji već danima krši sve zakone i sve kodekse. U tome im u mnogome pomažu i institucije koje ili im doturaju te informacije ili prosto ćute na takva ponašanja. Šta je izlaz iz tog lavirinta? Kao što si ti upravo rekao, razgovaram sa Rodoljubom Šabićem, koji osim što je advokat, je i član Saveta za štampu. Dobro veče, hvala vam što govorite za Insider televiziju. Dobro veče. Šta je izlaz iz ovog vrzinog kola? Vidimo sve ono i svedočimo što se dešava prethodnih dana. Objave tabloida, ćutanja institucija, nereagovanje kada profesionalni mediji pitaju šta se dešava. Ovo tema koju vi otvarate je takva da je o njoj već mučno razgovarati. Nema već ne od juče, nego godinama unazad. Ovi, mi smo svedoci da su dakle, u toj medijskoj sferi praktično srušeni, obrisani, svi standardi, kako oni utvrđeni državnim zakonima, tako oni upisani u novinarske kodekse i pravila. Jednom reču, doslovno je probijeno dno, kažem, ne od juče, već, nažalost, dosta dugo. Sad, naravno, taj problem je dramatičan, značaj medija u svakom društvu koje makar ima pretenzije, makar ima želju da postane jednom demokratsko, je ogroman. Ali to pitanje ne možete da posmatrate nezavisno od ukupnog društvenog konteksta. Dakle, mi smo definitivno zemlja koja ne funkcioniše kao pravna država, već kao partijska. Dakle, kod nas su manje više sve institucije pretvorene u fasadne. One ne ostvaruju svoju glavnu ulogu, ovo što ste vi apostrofirali. Dakle, onu ulogu koja je utvrđena zakonima i one ne obezbeđuju primjenu standarda i zakona. Oni su praktično transmisija političke volje ili samovolje i u takvom kontekstu nema odgovora na naše pitanje. Nema rešenja. Rešenje će biti da jednom, dakle, kad se zato stvari uslovi, ponovo gradimo institucije koje će raditi ono što je njihov posao, dakle, primenjivati zakone. Makar ti zakoni ne bili idealni, dakle, kao što naši nisu. Ali u svakom slučaju jako je važno, dakle, da građani, da cijelo društvo ima jasnu predstavu o tome da institucije postoje upravo zato. Pomenuli ste zakone, dakle ovde zakoni postoje, ali se ne primenjuju i to je ono što je zabrinjavajuće. Koga vidite kao najodgovornije u tom nečinjenju? Dobro, naravno, odgovor se prosto nameće. Dakle, kad donesete zakon, ne donosite ga iz kozmetičkih razloga. Dakle, svaka vlast donosi zakon, valja s idejom da se on primenjuje, da se pretvori realan društveni odnos. Dakle, uloga je, kao što sam rekao, institucija da to obezbede. U tu svrhu, dakle, imaju različite metode, od, kako bi rekao, nekih mekši, uticajni, edukativni, instruktivni, pa do krajnje linije oni koji su sankcije, koji su pokretanje raznorazne postupaka, koji se efektuiraju kažnjavanjem i sl. A da li mislite da smo došli do trenutka gde više ne bi trebalo da bude prekršaj ovo što jedan deo medija radi kada su ovako kritične i krizne situacije u pitanju i kada je na kraju krajeva i ono što je prvo pitanje života jednog deteta u pitanju? Pa nisam sigurno sam vas razumeo, to je odavno prekršaj. Dakle, ne da. Da li bi prestalo da bude prekršaj, nego da se podigne taj nivo odgovornosti? Pa, šta god mi upisali u zakon, to sam već rekao, šta god upisali u zakon, dakle predvideli da je to krivično delo, strašno, oštro, kažnjivo, to neće samo po sebi značiti ništa. Dakle, ponovo sam rekao, bitne stvari da se zakoni primenjuju, da su ovi kakve imamo dosledno primenjivani i egzemplarno kažnjavani ljudi koji su kažnje zaslužili, mi ne bi bili u ovoj situaciji. Ali stvar je u tome, znate, što to više nije pitanje nekog konteksta u kome iz nekakve, recimo, iz nekih razloga kao što je nizak nivo kulture, pa sad, Bože moj, čine se koje kakve usluge prijateljima, kumima, rođacima, pa im se pružuju informacije koje su inače nedostupne, pa preko, recimo, i već komercijalizovane aktivnosti u kome se za novac nekim medijima ili novinarima ili urednicima pružuju informacije koje su drugi nedostupne. Mi smo ušli u fazu u kojoj je evidentno, znate, da neki mediji
mediji koji su miljenici vlasti. Dakle, imaju pristup informacijama koje su, recimo, vama potpuno nedostupne, ne samo vama, nego većini medija koji se pokušavaju da pišu objektivno. I to je naravno nedopustivo, ali to jeste naša realnost. I što je najstrašnije, ne samo da oni mogu, dakle, da raspolažu i da plasiraju informacije koje su i po logici stvari i po slovu zakona često takve da ne bi trebale da budu objavljene. Počeli od objavljenja podataka o ličnosti pa do nekih informacija čije objavljenje podrazumava, recimo, ugrožavanje toka nekakvog postupka, nego čak i kreiraju slobodno, dakle, gradeći tako svoj autoritet, koji kreiraju koje kakve dezinformacije, plasiraju ih i uznemiravaju brutalno, uznemiraju javnost. I vrhunac svega je to još to što upravo ti mediji o kojima govorim, dakle, koji uživaju položaj miljenika, koji nekažnjeno krše zakon, upravo oni su, i to pokazuju ozbiljna istraživanja medijske sfere, upravo oni su najveći korisnici budžetskih sredstava koje država odvaja, koje društvo odvaja, koje građani Srbije odvajaju radi unapređenja kvalitetnog novinarstva. Dakle, mi smo u jednom mrzinom kolu koje bukvalno postaje nepodnošljivo. Dakle, na duži rok to ono jeste nepodnošljivo i ponavlja. Što pre počnemo, dakle, ponovo uspostavljati institucije koje će svoj posao shvatiti kao striktnu primjenu zakona, a ne ispunjavanje bilo čije volje ni samovolje, doći ćemo u priliku da stvari menjamo na bolje. Savez za štampu, čiji ste član, u nekoliko navrata je tokom prethodne dve sedmice, koliko traje potraga za malom Dankom, apelovao na medije da rade svoj posao na odgovoran način. Nažalost, to se nije dogodilo. Pripremate izmene kodeksa koje će podrazumevati raznorazna pooštravanja i definisanje jasnija nekih stvari. Šta nam garantuje da će situacija biti bolja ako se sadašnji kodeksi ne primenjuju na pravi način? Dakle, ja sam advokat, nisam novinar, ja sam član komisije za žalbe Saveta za štampu, dakle, ne pišem ja kodeks, ali drago mi je, dakle, što vidim, dakle, da u krugovima novinara postoji, ja sam svestan tome da se nešto mora raditi, makar i sa vrlo slabom nadom da će to dati efekte, ili bar da će dati efekte kakvi bi bili poželjni. Dakle, ta rešenja će sasvim sigurno biti korak napred, makar u smislu jednog impulsa, jednog upozorenja na to da je ovo stanje očajno i da bi trebalo imati bar minimum standarda. Kako će ona biti u praksi primenjivana, to je uvek u sferi spekulacija. Dakle, ako imate, ponavljam, u celom društvu nešto što je gotovo haos, dakle, sistematsko urušavanje i zakonskih standarda i institucije, tako da je, nije previše realno očekivati da možete imati kvalitativne promene u medijskoj sferi. Ali u svakom slučaju, za poštovanje, pokušaj da se tako nešto uradi. Mnogo vam hvala što ste govorili za Insider televiziju. Hvala vam. Dakle, čuli ste šta kaže i advokat i član Saveta za štampu o temi o kojoj će Insider i dalje pisati, i dalje se baviti, i dalje postavljati pitanja. Toliko za sada. Branko? Hvala najlepše tom sagovorniku i tebi. Milica Babić je razgovarala sa Rodoljubom Šabićem.